Piše da je jedan od članova delegacije. Pročitajte mi šta piše. Pustite te trikove, pročitajte mi šta piše. Verujem ja vama, nisam video. Ja vas molim, pročitajte mi to. Šta dokazuje da je bio? Da je bio ispred firme GIM. Nešto mi tu tajite, pročitajte ceo taj dokument. Gospodine Vučiću, hajde, nemojte, molim vas. Evo, ja vas molim, ne mogu ja da vidim, imam naočare, ne vidi se ništa. Stižu vam poruke, piše vam ovde, neko piše šta da me pitate. A to možete da pročitate, ovo ne može... A to je većim slovima gore, ovo je malim. To ne možete da pročitate, ovo... Mi, a ja verujem vama, pročitajte gospodine mi sve. Gospodine Vučiću, hajde stvarno da se ne zavitlavamo. Ja se ne zavitlavam, ja sam veoma ozbiljan. Ovo je dokument iz fabrike GIM, da je on bio u fabrici, znači, radi pregleda oruđa. Zabranjeno je da bude u fabrici. Apsolutno nije, samo u kom svojstvu. Otkud ja znam ko se vodite? Pošto da pričamo o tome, šta radi on? Prema medijskim izveštajima, on posreduje posreduje, znate li šta je on? U trgovini. On je običan zaposlen tamo. Dobro. On je zaposlen u firmi. U firmi. A vi hoćete da zabranite da radi u toj firmi? Ministar Stefanović daje dozvolu da... Znate li koliko dozvole to? Kolega, da ga tako nazovem, valjda sa N1, koju unosi telefon u lice predsedniku države. Pa gde to ima? Ideja je bila da se izazove mahinalna, refleksna reakcija svakog čoveka, normalnog čoveka. Svako bi reagovao tako, pa vi i ja, svaki gledalac, 90% nas, kada bi nam neko gurao telefon, gurnuo bi ruku ako ništa drugo. To je bila ideja, da se isprovocira takva refleksna reakcija predsednika Vučića da bi se od toga posle pravio kaos. Novinar predsedniku pod nos gura, kaže, da li ste videli ovo i gura mu nekakav telefon. On mu kaže, ne vidim dobro, nemam dobre naočare, pročitajte mi dokument. On mi učita delove, on kaže, pročitajte mi sve da znamo čemu se radi. On kaže, nemojte da se zavitlavamo. Pa ste vi predsedniku Srbije govorite nešto što možete da govorite svojim drugarima kad igrate fudbal. Dakle, kada vas nazivaju prostitutkom, primitivno je i bedno. Toliko jadno da nemam reči kada napišu danas tweet snažnije, dublje ili ne znam šta. Molim vas, to za sud ćemo ostaviti, nije tema večeras. Meni jeste, nemojte se, ali izvinite ako se vi osjećate neprijatno, ja to o tome neću da govorim. S obzirom na reč o ličnom situaciji. Razumem vas. Ali... Dakle, ili kad pijete pivo posle futbola. Neshvatljivo, da. Meni je to neshvatljivo. Mogli ste vidjeti juče nekoliko sati pre nego što je predsednik primljena na VEMA, imali ste novinara N1 Miodraga Sovilja koji mu je unosio u lice telefon i obraćao mu se onako uličarskim rečnikom, što je zaista onako sramota. Novinari, međutim, upozoravaju da se takvom interpretacijom događaja ugrožava bezbednost novinara i da predstavlja pritisak na medije. Vučić je, naravno, tokom niza godina naučio na mnoga od tih naručenih pitanja, to je naučila i publika. I u svakom slučaju, jedan profesionalni rad novinara, insistiranje na odgovoru je nešto što se ovoj vlasti ne dopada. I to jeste opasno na neki način kada vi optužite novinara N1 da je poslao predsjednika u bolnicu, da ga je toliko iznervirao, isprovocirao, što god. Šaljete poruku da takva pitanja, odnosno inzistiranje na odgovoru, nisu dobrodošli.